Mnogo je bila duga pauza, godinu dana faktički, par utakmica koje je odigrao i to ne mogu ni da setim na kom nivou. Ti si rekao da si pratio Tursku ligu, ali ja stvarno nisam to zabeležio. Tolika pauza i u jednom ritmu treninga koji svi pričaju da nije lak, u smislu da se dosta traži, nekako mi nije delovalo, ali nisam očekivao baš prestanak karijere. Mislio sam da ipak samo ne može ovde, a da će nastaviti karijeru. Ovako je stvarno jedna informacija koja prevazilazi očekivanja. Nadali smo se da će potrajati još malo. Osvojio je titulu ne sa minutažom koja možda njemu pripada, ali jeste napravio neki uspeh i onda onaj dolazak u Fener je trebalo da bude taj neki povratak. Međutim, tu je već sve krenulo nizbrdo.